15 ili 20 godina unazad, kada sam bila dete i slušala njihove pesme, pa možda čak i ovi koji su malo mlađi, ja sam opet nekako bila i dosta mlađa od njih, jako mi je lepo kada te pesme koje sam jako voljela kada sam bila dete pevam, zajedno sam njima danas na svojim koncertima. I moram i ovim putem da se zahvalim, 75 ljudi je došlo. Pored toga, naravno, moja porodica, kao što sam rekla, i pitali ste me za njih, za savjet. Pa, šta može porodica da kaže? Samo napred i sreće, uvek isto. Žao što se ona nije popela i što nije u stvari došla do mene, ali kada sam rekla, ajde dođi, više nisam ni vidjela. Tako da je to. Izvini, šta je bilo? Koji kriterijum? Po kom kriterijum? Goste, ljude, kolege sa koje ja lično poznajem, čiju muziku volim i, mada ja sve i svašta volim i mogla bih da zovem mnogo njih, ali eto, nekako podrazumava se kada je, na primjer, Aca Prijović u pitanju da ću ga pozvati moj kum, neko ko je zaista napravio nevjerovatne uspehe i na koga sam jako ponosna i moram da kažem ovim putem da je Aca Prijović jako bio bolestan večeras i uprkos tome izašao i podržao me, otpevao i besedno mu hvala za to. Pa ja nekako, kao i sve moje kolege kad imaju koncerte, trudim se da ti gosti budu iznenađeni. Ne bih da otkrivam, ali kada je Jelena u pitanju, želim da kažem da ja Jelenu mnogo volim, mnogo poštujem, ona je moja drugarica, o njenoj karijeri nema potrebe ni da pričam, tako da svakako da Jelenu podršku imam, a da li će biti gost, eto. Ne bih, opet kažem, da otkrivam napred.